živim u Srbiji, ali ne bih mogao da kažem za sebe da sam tipičan Srbin. Volim da sklapam automobile, posebno Mercedes i VW Golf. Imam te to važu. Šta bi pomislio meni kada me pogledaš? Vreme uglavnom provodim u radionici, razmišljajući, kuckajući, stružući, ponekad po ceo dan i noć. Ali ako ikada prestanem da se pitam šta ja to u stvari radim i šta je razlog svega toga, pa mislim da vam to zapravo i ne bih mogao reći, pošto ne znam ni sam. Osjećaj još jedan toliko godina. Ja samo kad pomislim na godine, mene muka hvata. Ali u suštini uopšte se ne osjećam tako, to je ono. Nemam jednostavno uopšte problem s time. Ja sam čovjek koji ide u korak s ovim svetom, tako da meni uopšte ne smeta komentar neko, da mogu samo za mene ljudi da budu koji gledaju godište i to, primitivci, šta drugo. I obično ono kao, ja ovo je matori, ovo ono, ja čujem to u priče, da meni to ne smeta. Jer posmatram onaj zapadni svet, da li su to sada bajkeri, da li su to ovi što rade, onaj pimpare, kako zove ona emisija, recimo, što su ljudi isto ozbiljni, znači, tu nema granice, ja bar tako posmatram. A ne mogu ni sa kim ne mogu da radim, sam vrlo nezgodan tip. Jer kad bi neko hteo da mi pomogne, može samo da mi fizički pomogne, trenutno i sve ostalo odrađujem sam, znači, ne mogu da dozvolim nikome da bilo šta na mom autu radi. Kući, sem zidara, niko ne ušao. Znači, sve sam sam radio. Ali mnogo mi je pomogao života Nemačka, tamo sam stvarno toliko zanata, jer uvek sam bio sa zanatlijama, a mene sve interesovalo. Živeo sam u Düsseldorfu pre mnogo godina. Ono čega se najviše sećam je da je bio siv, beživotan i stalno u nekoj izmaglici. Mesta biraju tebe, a ne ti njih, a onda te zgrabe, želeo ti to ili ne. Ali negdje moraš da se usidriš. I tako sam se ja jednostavno našao tamo. Düsseldorf sa svojim prilično lošim vremenom postao je moj dom. I kako god vlasti ovaj grad, imao nadamno snažnu uticaj na moj rad. Svaki deo je prefarban, šprican, očišćen prethodno i ugrađen. Znači, taj auto, vremenski, koliko je na njega utrošen, to su stotine i stotine sati. Ali to za mene ništa ne znači, jer radi sa uživanjem i opušten. Čovjek kad ga sretne, osveži mu dan. Takve ljude treba sretati. Njemu su nudili da proda te automobile, da ljudima sređuje automobile na sajmovima. Međutim, on to neće da radi za pare, on to samo radi za sebe. Današnji klinci, deca, totalno su nezainteresovani. Oni bi svi hteli da im neko nešto uradi, završi i da se hvale i da pokažu da su oni to uradili. Oni misle da je to tras gotovo, međutim, to nije takav posao. Možda bi neko rekao, ovaj čovjek nije normalan, ali ja znam da nisam normalan. Obično pitaju prvo da to od čerke ili od sina, a uvek me to pita. Znači, verovatno moje godine to govore, ja kažem, ja sam taj sin i ta čerka. A ovo s muzikom, možda pop muziku, znači, što znam, jedno vreme sam heavy slušao, sad je malo prošao taj period, ne znam u poteji.
one gogo dance što se prikazuju, a ja uživam u tome. I ona ne voli to. Kako te nije sramota, kaže, možda ti bude čerka. Pa može da mi bude, pa šta? Moja žena, prvo, ona u potaji podržava to. Ona uopšte neće da se izjasni, ali voli to. Ali uvek mi treba neka treća ruka. Zovnem ženu mu, ona mi pomogne, pridrži tamo vamo dok skinem, ona grdi. Ne mogu ja to pomalo, rekao sam, ja sve pripremim. A ne mogu ni sa kim ne mogu da radim, vrlo nezgodan tip. Sve mislim da će nešto pogrešno uraditi. Kada smo se upoznali, bili smo fascinirani jedno drugim. Slični u svakom pogledu, kao tipovi, karakteri, ličnosti. Ona i ja, toliko slični, a opet različiti. Osjećao sam se kao da sam pronašao povezanost koju sam imao sa preminulim bratom. Ćao, Doki. Ćao, Bakil. Kakav si? O, dobro, šta ima? Ajde, izvoli. Kako se zvao taj burazer što si bio sa njim tamo? Dragan. On je bio, kako da kažem, malo neozbiljan. Malo mnogo neozbiljan. Tamo ja nisam mogao povrlo, on je radio pa nije radio, znači bio je takav, volio da juri žene, znači volio je neki život bez obaveza. Moj burazir je bio spreman na sve, on je isto bio, ja jesam bio antivrisal, on je bio. On se kocka sa Čaletom, znači sa ocem svojim, nema tu pardona, pazi. Kad je kocka u pitanju zdravo, on je bio tu mrtav hladan. Jedno što imao podršku u financijsku s Kevine strane. Čekaj, ti ne bi vjerojatno nikad nije otišao u Šapsku da Keva nije otišla? Pa, prvo burazir, pa onda Keva. A on je bio slobodnjak? Da. Deca tako rastu bez oca, postoje automatski neko antihrista, ih nazovem. Nemaju naš vaspitanje, nemaju obostranu, da kažem, čvrstu ruku oca. Da, da, pod broj jedan. To fali. Majka ne može, ja nije moga, morala da radi. Jedna mladost, jedan svijet nade, raste tiho u srcu tvom. Drugi za te ovaj svijet grade, s malo prave istine u tom. Pričaju ti priče te, i svaka deca su im bila prepuštena negdje sebi. Šta god su radili... Ovo su bili mi prepušteni maltene ulici, a mi smo čuda pravi. Al prešućuju da taj svijet krade baš tvog sunca sja. Jedna mladost, jedan san sreće, al do nje još dalek dug. I dok srce na svoj put kreće, u taj svijet od sva ošut. Odjednom će shvatit sve, kako nigdje nema plane na to. Kao dete, mislim da sam imao očajničku potrebu da se preobrazim u nešto drugo. Čak i da promenim mesto u kome živim. Gledam kroz prozor, nesrećan, i tražim neki novi početak.
kada bi mi se pružila prilika da ponovo proživim svoj život, vrlo je verovatno da bih uradio više nego što jesam. Ono što radimo i postižemo u životu je samo vrh ledenog brega naših mogućnosti. Više ne postoji ništa što iščekujem. Imam samo ovaj život koji treba da proživim. Počinjem sa danas, nastavljam sa sutra i ne prestajem sve dok ne dostignem svoj cilj koji ću ostvariti sa svojih 10 prstiju. To ne sme da ima pršinu na sebi. Znači, on je već prljav. A ja auto kišu nije video. Ako me ne iznenadi slučajno. Znači, to je igra bez granica. Da bi izađem s njim na ulicu, onda bogoradan kako rupa koja najde, sve živo bogoradan je. Kao da me neko u srce ubode kad udari uleti u rupu. Bilo je tu razno raznih dogodovština. Mi smo donosili bele krpe, bele čaršafe, oblagali auto da ga ne bi isprljali prljavim rukama. Svašta je tu bilo. Ne, ja kad je neko zokija da menjam ulje, recimo, kod drugara. On jeste dobar i sve, ali neću da pusti da se ocijedi ulje do poslednje kape. Ja to volim. I onda sipam malo ulja još u motor da prođe novo ulje, jedno pola litra da iscuri još. Da onu prljavštinu istera iz motora. Ali on to neće, nema vremena. Takav sam, vrlo sam nezgodan. U Nemačkoj ima jedno pravilo. Prvo dete u kući je auto. To je stvarno bolest kod mene, ta ja sam radoholičar, kako se kaže. Boban Jovanovic je povučen čovjek, koga razume, može s njim dosta dugo da se druži. Ako ste se dogovorili sa njim u 6 sati, u minu do 6 ste došli rano, a u 6 i minu ste zakasnili. O, zdravo, Zoki, gde si? Zdravo, Zoki, si mi dobar. Evo, dobar, ti? Šta ima? Tu nešto, Zoki, ono, klasika. Tebe? Nemaš automobile, a? Turio sam ga na prosti čini od sve. I ko će to popravi sve? Pa ja. Ne, pa dok. Jebote, dal traktor, dal auto. More, okrenemo, ne vredi. Koliko jebine štrase je ovo. Dolazim u situacije u kojima upoznajem mnogo mlađe ljude, sa kojima radim stvari koje moji vršnjaci ni ne pomišljaju. Shvatam da ne bih mogao da se zabavim sa ljudima svojih godina. Čestitamo takmičarima. Ne znam kako je to kod drugih ljudi, ali mislim da na nekom nivou svi mi želimo da budemo neko drugi i da svi tražimo tu neku stvar u svom životu koja nas može preobraziti. Isto tako mislim i da je većina ljudi pronađe na ovaj ili onaj način. Zaboravljajući ko su zapravo. Neće doći sigurno, da je pitanje samo vremena. Ne znam stvarno šta ću i kako ću to sve prihvatiti. To će vrlo težak udar za mene biti. Ne bih želeo još da mislim o tome da koji god sam u nekoj formi dok sam aktivan, ja mislim da mene aktivnost ova održava, ja ne smijem da posustanem, ja ne smijem da stanem.
jer ako stane gotovo je, za ribaći mašina. Dolazim u grad moje mladosti, dugom ulicom želja i sna, ali nikoga tu ne nalazim u tom gradu.